jedan od tih koji je slao ćevape Zviceru i njegovom političkom nalogodavcu, a ćevapi su mleveno meso od ljudi, da bi ljudi razumeli u Srbiji o čemu se radi. Dakle, kad bi taj zlikovac tražio ćevape, oni bi samlali te ljude, dakle, pošto ih zakolju, prekolju, otkinuli mnoge glave, ruke i sve drugo, onda ih samelju i onda njemu pošalju ćevape. Da, odatle su ovom velikanu, ovom geniju Zviceru koji misli da ga se ceo svet plaši i koji ubija koga hoće, odatle su njemu slali ćevape. Pošto se on iznervira i onda kaže hoće da vidi ćevape nečije, od nekoga napravljene i onda mu šalju ćevape. Važnije da uzmemo. Možete da uzmete, to je važnije. Uzmite ljudi. Devojke ne vole ćevape. Tu su imali čamac i gde bi bacili u Dunav i to bi ribe pojele, ali su posle toga su išli dotle zato što je čovjek poželeo da jede ćevape od ljudskog mesa, tako da su mu onda slali ćevape, više nisu slali ribama u Dunavu, već su im donosili ćevape. Ajde da sklonite vi to, sklonim bre ovu pepeljeru, gledaj bre, da jedu ljudi nešto, ne da puše. Da stavi ovdje neke staračkovice, izvolite. Zato što ovakvim zlikovcima koji su ljude pretvarali u ćevape... A zašto to radite? Zašto to radite? Zašto to radim? Da. Pa zato što sam borac, zato što volim svoju zemlju. Zato što ne mogu da podnesem da nekoga pretvarate u ćevape. Ja mu kažem, naći ćemo te bilo gde na svetu i za te ćevape ćeš morati da odgovaraš zlikovče jedan. Đubre jedno banditsko koje si mislio da možeš od ljudi ćevape da praviš. Ima bre, sad će ćevapa. Ivice, pravite još mnogo ćevapa. Ovo je ništa.